Dobar dan, evo, mi smo odlučili da vas dočekamo i tradicionalno, malo da bude na... Dobar dan, poštovanje. Ovo prva je kukala da je glavno. Dobar dan, draga. Poštovanje. Pa svi... Koliko ćete pa ću ja sad? Mi u Ministarstvu odbrane smo posebno ponosni na vas pet. Nama je to... Koliko vas ima uopšte? Vi pratite i te, da kažem, ove druge konkurenciju i trendove. Kakve su vam očekivanje? Mi kad ste selektovani, selektovani su svoj dobro na sportsku rezultatu. Ali svejedno. Ja ne znam koliko ukupno učestvuje u vašim disciplinama takmičara, znate. Deset se plasirao i sve. Iz jedne zemlje koja ima 7 miliona ljudi. Ovo mi je kao za uspomenu na današnji dan, onak kad imate ovaj, od mene. Srbija do Tokija, nego šta? Ne, on ima samo jednu glasu. Da snimam ništa na Tokija. Ali ja vam organizujem ručak da mi pričate kako je bilo. Ja stvarno očekujem onako, uopšte nije važno da li, da li će neko možda uzeti samo srebro, ali ovaj, dobro došli. Ovo delo je kao da će biti pobednička. Super. Pa ja imam 6, ali sad sam baš ne zagulicala iskreno. Ja je dosta iskreno, kako se pogodio do 4-9 kg. Sada sam na... Pa da, sad već posljednje godine i po dana imam